Na trećem i četvrtom spratu opšte bolnice Pirot formirano je šest COVID jedinica. Smanjenjem broja obolelih trenutno su aktivne dve COVID jedinice, kaže direktor bolnice dr. Goran Petrović. U ovoj regionalnoj i zdravstvenoj ustanovi trenutno je na lečenju više od 70 ne-COVID pacijenata, dok je od 18 pozitivnih troje na kiseoničkoj potpori. Smanjuje se broj preminulih od COVID-a i sa COVID-om. Prema Petrovićevim rečima, pet dana nije bilo smrtnih slučajeva, dok su juče dve starije osobe preminule u op bolnici Pirot. Broj pregleda u opštoj bolnici Pirot na dnevnom nivou se smanjuje, znači mi da, trenutno imamo u proseku manje od 50 pregleda. U toku jučerašnjeg dana je bilo 47 pregleda, ono što je značeno da je 34 bilo kontrola, što znači prvi pregled je bilo samo 13 to je jedan dobar pokazatelj da je epidemija, odnosno treći talas je u silaznom putu. Nadalje u opštoj bolnici Pirot trenutno, po izveštaju u 7 sati ujutro koji dobijam, imamo 18 pacijenata, od tih 18 pacijenata samo tri pacijenta su na high flow, odnosno na mehaničkoj potpori pro, ba, jačim protokom kiselnika, odnosno jedan pacijent na 30 litara i dva pacijenta na 60 litara kiselnika. Pacijenti koji su negativni na koronavirusa smešteni su u COVID jedinici, nastavit će lečenje na grudnom odeljenju zbog potrebe za kiseoničkom potporom. U Pirotskoj bolnici dva pacijenta su primila COVID plazmu. Pa, jedan pacijent je već otpušten kući, dobro se osjeća i nadam se da je ta plazma COVID pacijenata doprinela njegovom oporavku. Drugi pacijenat je Pacijent se trenutno još uvek nalazi kod nas u bolnici, njegov oporovak ide dobrim tokom i očekujemo da i on ode kući izlečen i zbrinut. Iako postepeno izlazi iz COVID sistema, crvena i zelena zona ostaće u opštoj bolnici Pirot, kaže Petrović. Planiramo da na četvrtom spratu treću indinicu internog odelenja i prostor palijativne nege izolujemo i koristimo za pacijente koji budu bili COVID pozitivni, a da u ATD-u otvorimo COVID ambulantu smanjenog obima, gde će se vršiti pregledi upravo ovih pacijenata koji dolaze po prvi put radi obrade. Nadamo se da će u nekom periodu možda imati neke druge instrukcije, jer u ranijem, ranije se znalo svi pozitivni pacijenti su išli ka nišu. Međutim, s obzirom na veliki pritisak zdravstvenog sistema, mi smo kao treći krug, treća linija odbrane, odnosno zadnja linija odbrane, otvorili našu bolnicu po nalogu ministarstva Sto zdravlja. Očekuju se i nove instrukcije ministarstva zdravlja o daljoj organizaciji rada.